Lea casi na što se čuje. Sreli smo jednog deliju, traži zemlju debeliju. Znate li možda gde li je put do zemlje debelije? Sreli smo jednog deliju, traži zemlju debeliju. Znate li porodica, ga drugo ne zanima. Thank you.
아이 맞아. 아 미치네. Ništa ga drugo ne zanima, sem da dem.